Ja se taman malo staložim dok se pojavi, zašto se pojavi, molim. Molim? Crna Gora, znaš? Jedan lep visok čovjek što se priča ko lepotica, znaš? Jugoslavije, znaš? Znaš kako? Taj priča zvanično politički, to mu je najsigurnije. Nas kriza jača! Nas kriza sabija da budemo još više zajednički, da vidimo koliko se ovo može da se izdrži. Ja skočim onako prema televizoru i kažem, slušaj Crnogorac, ma jebem ti ja krizu koja samo tebe jača, svi ćemo crknemo od nje. Međutim, čovjek ima takvo društveno-političko držanje da te prosto ubedi da ova zemlja bez krize ne može nikako. Ja zovnem čerku, kažem, ne smija dušo, fate Crnogorca. Kaže, ne dolazi u obzir, lepota je prolazan. Kažem, fataj Crnogorca kad priča otac. Pa kaže, zašto? Kažem, zato, jer Crnogorac je mentalitetski najbliži nama. Šta će mi dva mentaliteta? Posle Crnogorca ne sme niko da uđe u televizor 10 minuta. Pa jeste, jer njega kriza jača, ovaj drugi ne zna šta možda mu se desi, ne sme da uđe niko. Jeste, dok odjednom molim te unesoše čoveka. Ja pogledam Makedonac. Nijedan reč, ja pojačam ton ništa. Ja ustanem postepno da ne remetim čoveka. I kažem, ne smija dušo, dođo vamo! Da fataš Makedonca! Kaže, pa zašto da ga fatam? Ja kažem direktno, za komšilog. Jer kažem, čovek ti je tu blizu, ništa ne priča i ne se da ti smeta. Kaže, tata, taj ništa ne priča, ali mi mnogo Makedonac smeta. Jer za njega Jugoslavija priča, njega Jugoslavija brani, a on se jedini brani od nas, kako da ga fatam. Kažem, pa ako se udaš za Makedonca, ko da se nisi ni udala, mislim kad ti je tako blizu. Po našem, kaže, u stavu svaki prisilan brak je ništavan. Makedonac i dalje trese na isto mesto vašo. Samo trese, molim te. Ja odustanem, dok se pojavi neko pa ga protera kome se najviše žuri u ovom času. Ušao ti, molim te, znaš ko ušao da mu se žuri? Ušao ti ovaj Lala, njemu se izgleda žuri najviše. Pa ga protera ko da nije ni bio tu, znaš. I kaže Lala zvanično, nama su Mađari jako blizu, a i ovi Srbi nisu tako daleko. Hrvati ko naši ljudi, Bosanci tu preko Save, Slovenci, kaže tamo Makedonci, onamo Crnogorci, dovde. Ali, kaže, u ovoj zemlji jedino Šiptari na svojem mesto. Ja kažem, dete, kapariš i Lalu odmah. Kaže, tako smo zacrtali po ustavu, tako se ponašamo i tako treba da budem. Ja kažem, ba, sad ga fataj. Pa kaže, zašto Lalu? Za ustav. Jer ponaša se prvi stav svak za sebe, je li tačno? Tako piše ustav. Kaže, tata, pa ako ga fatam za ustav, nema što da mislim. Zašto god fataš Lalu ima da misliš? Pa zbog čega? Kažem, zbog toga. Jer Lala ima jedan jako sličan interes nama. Pa šta će nam tu dve muke na jedno mesto? Bez podrške, molim vas, ništa. Osto samo jedan čovek, ja ne mogu dete da usrećim. Znaš ko osto? Molim? Srbin, jesam, Srbin, ozim. Kako je taj Srbin veliki diplomata, vas da mu nanu jebem? Taj priča ko da se njega ništa ne tiče.
Jeste, i Srbin za sve ima opravdanje, znaš. Kaže, Srbin pa ceo razvijen, sve ceo kliznuo i pao u jednom jako klizavom materijalu. I kaže, kad se tako razvijen svet okliznuo i pao u tom materijalu, potpuno je logično da mi što smo u razvoj, padnemo na isto mesto. Sad se, kaže, pametan razvijen svet vadi preko naših leđa, ali nama ne se niko da pruži ruku. Ma, kaže, oni bi nama pružili, ali mnogo se osjeća na onaj materijal, kaže. Ja skočim i kažem, dete, evo ti na kraju, pa se uhvati za svoga čoveka. Ma, neću da se lepim. I kako da ga fatam kad nijedan osto nije svaki pobeg u Srbiju, neću da idem, ne znam ćirilic i neću da učim. I čitavo vreme dok priča Srbin iza njega, jedan viče, jugo, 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 uskače u televizor, znaš. Ja mislim, reklama za Kragujevac. Uskoči čovjek i kaže, Jugosloven, a onaj reporter kaže, pa šta hoćeš? Pa samo da rečem jugoslovensko mišljenje. Kaže, druže kolega, ako je to istina da si Jugosloven, izvolite napolje. Ovo je emisija, svak ima svoje mišljenje, ali bez jugoslovenskog. Čovjek izađe, ja ustanem i kažem, ne smija duša, ovako te moli tvoj tata. Trči, ufati tog Jugoslovena. Jer to je čisti neutralac. Taj nije nigde umešan, nikom ništa ne smeta. Ako sutra za njega ima da budeš mirna dok sve ovo prođe, a neće dugo. Kad tog časa skočiše moji sinovi koji nikakav stav nemaju osim to lično za sebe, znaš? Kaže, za koga da usrećiš dete? Za koga? Za Jugoslovena? Pa taj nema lokacije, Jugosloven nema pokrajinu, a kamor republik. Taj nema ni kuće ni baštine, to je čisti Palestinac. A onda se ona nakon streši na meni, tata kaže, jeli vidiš da meni u ovoj zemlji ne prostaje ništa nego da fatam jedan čisti republikanac? Jedino republikanci sa Kosova u ovoj zemlji znaju šta hoće. Na televizor se pojavi republikanac, nikoga ništa ne pita. Mi će da pobedimo. Onaj reporter za štuca kaže, koga da pobedite? Sadašnju situaciju. Kako to misliš? Nema šta da mislim. Mi smo velike pare ubacili da se izgrade neki odnosi kod nas. To više ne može da stane. Ovo je samo trenutna kriza što nas fata i mi će to da prevaziđemo unutrašnjim rezervama. I na kraju da ti ovo sve još jednom ponovim, da ne zaboraviš, ja gasim televizor, kažem, nećem da gledam tu reprizu jer vidim ko priča. A znaš ko priča? Taco, komšija Ramadan, Taco. Jeste, on se još pita na Kosovo, zato imamo reprize svaki dan. A neka se pita kad su me toliko puta ubedili da baš njega izaberem. Sad on bira šta hoće, a ne zastupa nikoga. Osim koga hoće, jeste. Od toga dana, čoveče, ne mogu da spavam ovde. To me muči. Ja, čoveče, sebe sanjam kao da sam Ramadan kad me sam prevari. A svašta me vara po čitavu noć ovde do zore, čekam jutarnje vesti da čujem za dete kad će da mi se vrati, a možda i neće nikad. Jeste, i tako jedno jutro dok čekam jutarnje vesti, ja ovde, molim te, prevari me san. Ja sanjam kao da treba da idem za Beograd kod kum presednih, da mu nosim neki teški poklon sa Kosova. A molim te, kažu da su pred zoru snovi istiniti. Jel' ta su? E, molim te. I ja kažem onako u snu, ljudi, pa zašto ja da idem za Beograd, on nije meni kum, ja imam 8 deca, ja nisam Ramadan. Kaže, u snu čovek ne može da bude odgovoran, mora da se ponaša tačno kako sanja. Ja dođem na stanicu Kosovo polje, donesem onaj teški poklon, kad tamo jedan dugački voz ne mogu da ga sagledam, ko tri puta oko Skupštine Jugoslavije. Pun krcat, Srbi, Crnogorci, nigde mesta, Bože, sačuvaj. Po običaju izmakne se jedan Crnogorac, a ja stanem na njegovo mesto. Mislim, ja neću ništa da pitam nigde idete, ni zašto, jer ako ja njih pitam, onda će oni da pitaju mene, a gde ti ideš? A onda ću ja da rečem, ma mi svi idemo direktno u... Mislim, što si mi to sada pričam? Ja idem tačno gde mi je rečeno, na stanicu Beograd dođem,
sa stanice pravac Dedinje, dođem na Beli dvor, otvori se Beli dvor, ja pogledam, kad unutra molim te kuma čisti dvor. Ja kažem, mjerdita, kuma, kažem, mjerdita, Latif, mi to ovde nemilosrdno očekivamo. Mislim, ja neću s njom puno da pričam, jer znam u snu mnogo kad se priča, onda se čovjek brzo budi. Mislim, ja hoću da sanjam sve do kraja, da vidim šta će da nam se desi. Kažem, jesi umorna, kuma, kažem, nisam, čistim svaki dan pomalo, pa sam se navikla. Ja kažem, samo ti čisti, svi ponešto čisti u ovoj zemlji. Mislim, samo molim te da mu putiš kod kum predsjednik, da mu predam ovaj teški poklon sa Kosova. Gde se čovjek nalazi? Kaže, samo pravo. Ali molim te, nemoj da smetaš, ne voli jer čita neku najnoviju statistiku. Ja uđem pravo, stvarno čita čovjek. Ja kažem, jer ditakom predsjednik i bacimo najteški poklon, kad tam iz onog poklona ispadne svašta. A naročito neke velike crvene kosovske jabuke, ovako velike. On se, znaš, savije, uzme jedan jabuka i počne da jede. I kaže, Latif, svaka ti čast. Ja odavno u ovoj našoj zemlji nisam jeo tako sladak jabuka kao što su ove kosovske. Međutim, kad čovjek počne da guta, tu neće da ide, znaš. Znaš, hoće da se guši, ja onda ustanem, pa ga lupim 2-3 puta i kažem, ne ide bez pritisaka. Onda čovjek ono proguta s mukom, daš, pa onda ustane i oni kaže, Latif, pa šta se ovo dešava u ovoj našoj zemlji? Pa nismo se baš tako dogovorili. Koliko imaš ovoga? Ja kažem, koliko imam? Pa imam pola zemlje da pokrijem ako treba. Pa čekaj čoveče, ne pitam te to, nego ko će da jede tolike jabuke pod pritisak? Kome će to da ostaviš? Ja kažem, kum predsjednik, pa nemoj tako, molim te. Koliko si se ti borio za ovu zemlju, pa kome će da ostaviš? Kaže, kako čitam najnoviju statistiku, ova zemlja će da ostane kumovima. Ja se, čoveče, probudim, ovo je sve bilo mokro kao česma na meni. Mislim, toliko mi je bio težak san, da odlučim da više nikad ništa tako teško ne sanjam. Međutim, ne može čovek, kad ne god prevari san, ja opet sanjam statistiku. Radio Priština, vesti. Kao dečju igračku, arheolozi rasklapaju dnevni Partenon. Deo po deo odnose na restauraciju, a potom vraćaju na staro mesto u novom ruhu. Sav optočen novim privremenim frizom skelama. 25-vekovni hram sada uskraćuje svoju lepotu žiteljima i gostima Atine, da bi 1996. kako planiraju stručnjaci, bljesnuo opet punim sjajem. Latif Zakoći, jedan od najboljih aktivista sa Kosova, danas je ukazom predsjedništva odlikovan ordenom Bratstva i jedinstva sa srebrnim vencem. Po broju škola, Tetovo je na jednom od vodećih mesta u Makedoniji, ali je među posljednjima po školskom prostoru u odnosu na broj učenika. Da bi se ublažio ovaj problem, u Tetovu će se pored postojećih 6 otvoriti i 7. osnovna škola. Nezmija Zakoći, student sa Kosova, osuđena je danas na 7 godina strogog zatvora zbog toga što je duže vreme predvodila i redentističku grupu marksista-lenjinista Kosovo Republika. I na kraju prognoza. I sutra se očekuje u našoj zemlji vreme slično današnjem. Nevreme sa juga postepeno će se preneti i na ostale delove zemlje. Ako se spremate na put, preporučujemo vam opreznu vožnju.